Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u emisiju Inspiracije. Ovo nedeljnu inspiraciju pronašli smo u beogradskom hotelu Kristal, koji se, kao što vidite, nalazi u samom srcu Vračara. Moj današnji gost je mladi glumac koji je za veoma kratko vreme stekao popularnost svojim ulogama u filmovima kao što su Pored mene, Panama i Vlažnost. Slavene, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Za sam početak bih htela da te pitam kako izgleda jedan tvoj dan? Koji je tvoj stil života? Pa to se menja u zavisnosti od obaveza, pošto mi imamo tako neki čudan tempo života glumački i onda u zavisnosti od toga koje su obaveze u pozorištu ili ukoliko je u pitanju neko snimanje, sama rutina se menja. Ali negde nešto što nikad ne preskačem je to ta neka jutarnja kafa ili doručak, a onda kasnije kako krene, samo da se dobro završi. Kaži mi, da li stižeš da vodiš zdrav život? Pa trudim se da vodim zdrav život, najviše zbog toga da bi mogao zapravo da podnesem sve što se od mene očekuje. Pošto često sam posao zna biti vrlo fizički zahtevan i onda je uvek korisno da vodiš neki zdrav život, jel? I eto, stvarno se... Koji posao fizički zahtevan, da li stižeš da se baviš nekom fizičkom aktivnošću? Pa da, povremeno. S tim da, naravno, i same probe i to zahtevaju opet neku fizičku aktivnost koju ja ubrajam u brigu o tom fizičkom zdravlju, ali u zavisnosti od potreba nekog snimanja ili toga, uvek sam spreman da se više uložim u to. Sad pretpostavljam da najveći problem predstavlja nedostatak vremena, jel? Pa da, ili nedovoljno dobra koordinacija tim terminima sad. Ja imam rešenje za to, pošto je u Beogradu od skoro otvorena teretana koja radi 0:24. Dakle, možeš u nju da odiš i treniraš kako god poželiš, pa sad predlažem da pogledamo jedan prilog, da vidimo kako to tamo izgleda. Dogovoreno. Teretana u Beogradu i u Srbiji koja radi 24 sata dnevno i imate non stop, znači prosto pristup teretani. Šta se imate u ponudi? Pa u ponudi imamo grupne treninge, imamo personalne treninge, imate mogućnost odvojene ženske teretane, takođe miks teretane i naravno kardio zone. Mene konkretno zanimaju personalni treninzi, kako oni izgledaju ovaj teretani? A personalni treninzi, to vam je jednostavno najefikasniji način da prosto dođete do nekog željenog cilja. Što se tiče personalnih treninga, imate mogućnost naravno po svojim željama da izaberete kojeg biste trenera želeli i naravno možeš da prosto odeš, da se presvučeš i onda ćemo da te uputimo na našeg glavnog trenera Milana Lazovića. Ćao, ja sam Milan. Ćao, Anja, drago. Ovo je ženski deo našeg fitness centra. Znači ovde možeš da, ako ne želiš da treniraš u miks teretani, možeš doći ovde, lepo da se skloniš od muškaraca i već kako god je da budeš na miru jednostavno da vežbaš kod nas u fitness centru, tako da je dobrodošla. Pokazat ću ti sad ovaj deo ovde i onda sad možeš slobodno da pogledaš. Ovde su svlačionice s desne strane. Kardio zona isto, koja uključuje isto standardni paket u našem fitness centru, tako da isto možeš da koristiš kao žensku teretanu, kardio zonu, miks teretanu koju ćemo vidjeti kasnije. Slobodno možeš i da vežbaš i ovdje, tu isto to podrazumuje standardni paket. Sala za grupne časove, to ti ovdje, da imaš NSF pump, imaš jogu, imaš još dosta njih koje možeš da koristiš. I samim tim, i ne samo to, ovdje imamo spinning room, spinning class, koji isto spada u ceo standardni paket. Prva vežba, podigneš zadnjicu gore, desna noga, uđeš unutra, zadržiš 2-3 sekunde i ispraviš se skroz, to je jedan. Nastaviš dalje, leva, cap, zadržiš,
to je dva. Ok, može to? Ajmo. Leva. Dva. Desna. Ajmo. Čučanj. Pitni poz. Ne ideš do kraja. Ideš gore ispred šuke. Ok, ok. Ajmo dalje. Gledaj sad. Spoji stopala, spustiš zadnjicu dole, odnosno u ravni. Znači mora ti bude sve ravno. Ideš jedan, dva, tri, četiri. Pa ideš nazad. Jedan, dva, tri, četiri. Sada kada smo se dotakli fizičke aktivnosti, ne bih da preskočim segment ishrane. On je jako važan, pogotovo ako se bavimo aktivnošću. Kako se hraniš, da li možda kuvaš, šta najviše voliš da jedeš? Pa ranije sam nešto više eksperimentisao s tim kuvanjem, a onda sam shvatio da je to neki napor koji ulažem u nešto što mi se često ne vrati u toliko ukusnom obliku. Jel? Ali da, trudim se da jedem zdravo. Trudim se da jedem zdravo koliko sam u mogućnosti da to činim. Mi smo isto spremili za ovu nedelju jednu ideju za naše gledalce koji nemaju mnogo vremena, a opet vole da jedu zdravo i ukusno. Ne treba ti puno vremena, ne treba ti nikakva veština, vidjet ćeš. A ako i to ne stižeš, možeš doći u Hotel Kristal da probaš. Hajde pogledam. I evo nas na krovu hotela Kristal. Sa mnom je danas Dragana. Dragana, dobrodošla. Bolje vas našla, dobrodošli vi. Dragana će danas za nas spremiti jedno brzo, zdravo i ukusno jelo koje svako ume da pripremi kod kuće, ne treba nam uopšte puno sastojaka. A za one koji ipak vole da probaju to na nekom pravom mestu, preporučujemo dolazak u Hotel Kristal. Pa predlažem da nam pre svega kažeš šta nam je potrebno od sastojaka, a zatim da krenemo sa samom pripremom. Od sastojaka vam je potrebna sveža rukola, kao što vidite, jagode sveže, malo sira gorgonzole i badema. I naravno na kraju možete malo da dodate aceto balsamico, čisto eto da dobije neki poseban šmek. Dobro, to je jedna jako zanimljiva kombinacija ukusa ovde. Da. I ja dočekam da krenemo sa pripremom da bih mogla da probam. Ok, hajde. Prvo stavljamo rukolu. Stavit ćemo prvo, da, rukolu. Vidjet ćemo malo sira. Znači, on je dosta jak. Ovako, da, on je jak. Baš je. A možemo i ovako, da to ne bude nešto previše. Osveženje i vitamin. Tako je. Zanimljiva i kombinacija boja. Da. Eto, i za oko je lepo. Na kraju ćemo badem, sad ćemo malo da pospemo aceto. Ništa lakše, da promešamo još. Odlično jelo za tople dane koje nam dolaze. Lagano, da. I na kraju eto možemo da dodamo malo badema. To bi otprilike bilo to. Odlično, hvala ti puno i nadam se da ćeš nam i sledeći put spremiti nešto ovako zanimljivo. Hvala vama, nadam se da ćete doći ponovo i da će vam se svideti ova salata. Prijatno! Slavene, mi se u ovoj emisiji dosta bavimo zdravljem i pokušavamo da istaknemo koliko je važno voditi zdrav život. Koliko je zdrav život jednog glumca? Pa dobro, ja mislim da to sve individualno i da varira od osobe do osobe, jel?
ali verujem da se svi negde više manje trude, kao što sam već prethodno rekao, da se pridržavaju tih nekih ono jednostavnih osnovnih pravila toga da prosto održiš svoju fizičku i mentalnu kondiciju u dobroj formi. Tako da, što se tiče glumaca, ja verujem da tu postoje konstantne oscilacije, ali da negde uvek pokušavaš da budeš spreman i sposoban. Dakle, preventiva je definitivno najjeftiniji oblik lečenja. Pa, tačno, da. S tim u vezi, također smo spremili jedan prilog iz naše rubrike Zdravlje, pa hajde pogledamo. Stomatološki centar Dental Implant se bavi savremenom stomatologijom, što podrazumeva sve metode i procedure koje se koriste. Primarno, čime se najviše bavimo, to je dentalna implantologija, a pored toga bavimo se i stomatološkom protetikom i ostalim procedurama u stomatologiji, kao što su endodoncija, konzervativna stomatologija i oralna hirurgija. Pa ono što je zanimljivo u našoj zemlji generalno, da dosta se trudimo, što naša ordinacija, što i kolege, da pratimo svetske trendove. U našoj ordinaciji konkretno smo u toku sa svim dešavanjima u stomatologiji uopšteno u svetu i trudimo se da pratimo sve ono što je aktualno i što je za pacijente najbolje moguće rešenje. Estetska stomatologija je nešto što je poslednjih godina dosta aktualno iz razloga što zubi kao zubi su simbol i zdravlja i nekog dobrog raspoloženja, tako da pacijenti prvenstveno žele da dobiju dobre estetske rezultate, što je nekad lakše, nekad teže izvodljivo, ali s obzirom na prisustvo mnogo velikog broja metoda koje se danas koriste u postizanju tih estetskih rezultata, to je često jako i moguće dobro raditi. Tako da mi se bavimo estetskom stomatologijom u kojem podrazumevamo da se rade svi savremene metode kao što su bezmetalna keramika, pored toga radi se i metal keramika, a također radimo i kompozitne fasete, vinire i sve što spada u domen estetske stomatologije. Slavene, sad bih voljela da malo porazgovaramo o tvojoj karijeri. Ona je jako uspešna, iako nije vremenski duga. Kako je sve počelo? Pa sve je počelo filmom Panama, gde sam to se pojavio na castingu i reditelj je zaključio da sam ja negde odgovarajuća osoba za to. I to je bio sjajan početak zbog toga što je taj film na kraju završio u Kanu i to je stvarno, stvarno velika čast i velika stvar. A tokom snimanja tog filma sam učio neke svoje prve filmske korake i tu sam se probijao kroz to šta je gluma pred kamerom. S druge strane, onda se desio film Pored mene, koji je bio naš diplomski film, koji je proistekao iz želje Mirjane Karanović da nas prosto približi glumi pred kamerom, a Stevan Filipović je to uobličio u svoj dugometražni film koji je prvo trebalo da bude studentski projekat. I to iskustvo mi je baš mnogo značilo zbog toga što posle ovih prvih koraka sam imao mogućnost da akumuliram ta znanja i pokupim, nekako sam bio otvoreniji i spremniji za to da više naučim još nego što je to bilo tokom Paname. A onda se desila Vlažnost koja je to završila na Berlinalu, koja je gde je Nikola Ljuca, koji je bio asistent režije na Pored mene, zvao nas par sa Pored mene da učestvujemo, da prosto igramo, da uzmemo određene uloge. I to je isto bilo sjajno iskustvo, zato što smo se već negde poznavali i svi smo bili vrlo zainteresovani da napravimo dobar film. I kao, ja sam stvarno ekstremno zahvalan na tome što su prosto projekti sa kojima sam počeo bile neke stvari koje su me suštinski interesovali. Vojna akademija? Vojna akademija je sad sledeće što će da se desi. Sad počinjemo snimanje uskoro u maju i to je, mislim, to je drugačiji format od ovoga. Ja sam prethodno snimao, bit ćemo prvaci sveta, par epizoda i prosto drugačija mehanika rada na seriji. A ovde imam neku ozbiljniju ulogicu i kao, ja čekam da vidim kako će to sve da se razvija. Pored toga, ti si u pozorištu.
Da, zaposlen sam u pozorištu mladih u Novom Sadu, a takođe igram na Terazijama i u Bitefu. I mislim, to je odlična stvar za održavanje glumačke forme, zbog toga što prosto stalno si na sceni. Slavene, puno ti hvala što si izdvojio vreme pored jednog takvog dana kakav ti imaš. Ja ti želim svu sreću u tvojoj karijeri, da nastavi da ide u ovom smeru i u ovom uzlaznom putanjom. Vama gledalci, hvala na pažnji i gledajte nas i sledeće subote od 14.30 ili u repriznom terminu sredom od 18.30. Prijatno!